Igore, hvala što govoriš za sport klub kao neko ko je imao mnogo iskustva u derbijima, ali ajde da krenemo od ove sadašnje situacije. Kako vidiš sezonu Crvene zvezde i Partizana do sada i jednih i drugih? Pa sezona je onako otprilike suprotna jedna drugoj. Partizan je krenuo odlično, dok je Crvena zvezda krenula malo slabije, sa novim trenerom kome je sigurno trebalo dosta vremena da sklopi kockice. Nekad je malo i sreće potrebno, pogotovo na početku sezone. To Crvena zvezda nije imala, ali je nadoknadila poprilično sve dolaskom vrhunskog stratega trenera Duška Ivanovića i sada je napravila odličnu seriju od 5-6 pobjeda vezanih za redom, dok je Partizan u ovom momentu u nekoj lošoj seriji i lošoj formi. Tako da bukvalno su ekipe krenule suprotno ove sezone. Koliko je velika stvar za srpsku košarku što eto imamo derbi u Evroligi? Pa mislim da je to fantastična stvar. To je prvi, da kažem, evroligaški derbi. Dugo vremena naša publika nije imala priliku da gleda takav meč u smislu da je toliko bitan, da je ulog veliki, jer Euroliga je najveće takmičenje posle NBA-a naravno i mislim da je to fantastično za našu košarku. Mislim da će u nekoj meri biti zdraviji rivalitet, jer obe ekipe su u jako dobroj poziciji čim igraju Euroligu, tako da verujem da će biti tu još jedna kvalitetna utakmica više za publiku. Imali smo nedavno derbi u ABA ligi gde je Zvezda pobedila. Šta misliš da je ključ sa jedne strane za Partizan igrački i taktički, a šta za Zvezdu isto taktički? Pa iskreno nisam previše pratio Partizan ove sezone. Pratio sam Crvenu zvezdu, dosta obio sam dobar utakmica. Što se tiče Crvene zvezde, mislim da u ovom trenutku, pogotovo od dolaska Duška Ivanovića, ima odličnu rotaciju i da svi igrači koji igraju i koji imaju ozbiljnu minutažu daju ozbiljan doprinos. Neki igrači su se sa formom izuzetno podigli, Ivanović, Luka Mitrović i Nedović, pogotovo Vildoza je ušao već u neku finu formu, tako da Zvezda ima jako, jako dobar balans što se tiče bekova. Znači imamo defanzivne bekove, imamo ofanzivne bekove koji takođe doprinose i odbrani naravno, tako da Zvezda ima neku finu rotaciju igrača gde Duško Ivanović je tu majstor, on stvarno zna da izvuče maksimum iz igrača, pogotovo iz bekova. Sećam se da kod njega bukvalno svi bekovi strelci su uvijek igrali dobru košarku, uključujući i mene i recimo Arvidasa Macijauskasa koji je bio pre mene i igrača koji su bili posle nas, tako da Duško Ivanović ume to da uradi i to je dalo veliku, veliku prednost Crvenoj zvezdi u ovom momentu. Koji su to metodi kojima on uspe da izvuče to iz bekova? Pa sve zavisi to kako percepciju igrač ima prema treneru. Recimo ja sam bio takav igrač da ako ne poštujem trenera kao čoveka, ako vidim da nije pravičan, častan i veliki radnik kao čovek, onda ne mogu da ga poštujem ni kao trenera. Desilo mi se u karijeri da sam imao jednom ili dva puta takvog trenera i onda mi je bilo teško da za tog trenera dam maksimum. Naravno, dao sam koji god sam mogao maksimum, ali ipak je bilo drugačije kad igraš za nekog trenera i za klub koji puno voliš i puno poštuješ, što je još bitnije nego da voliš. I on je jednostavno takav pravičan je čovek, veliki radnik, priče iz njegove košarkaške karijere su isto takve gde se on opisuje kao veliki, veliki borac i veliki radnik, i automatski kad imaš takvog čovjeka ispred sebe kao nekog nadređenog, automatski to se urezuje u tvoj karakter i u tvoj način igre. I postoje dve vrste igrača. Igrači koji igraju jako dobro ako puno, puno, puno treniraju i bukvalno svaki dan maksimalne napore izdržavaju, i igrači koji igraju na neku svežinu, na neki talenat, i jednostavno ako im dozvoliš da imaju malo ležerniji trening, malo opušteniju atmosferu, oni daju tu svoj maksimum. Ja sam od onih prvih igrača što sam opisao gde moram stvarno da treniram žargonski, mi kažemo kao pas, da treniraš kao pas i onda tada dajem maksimum. A sistem Duška Ivanovića je tako da svi treniraju jako, jako naporno, iscrpno, zahtevno i odgovorno, i meni je najviše odgovaralo kod njega da budem najbolje ubedljivo sezonu svoje karijere sam imao upravo sa Duškom. Ti si bio jedan od prvih koji se oglasio baš kada je on postao trener Crvene zvezde.
ali njega prati i neka negativna reputacija, što je, verujem, da si odatle i osetio potrebu da se oglasi. Šta misliš da su razlozi za tu reputaciju prestrogog trenera koja ga prati? Pa upravo ono što sam rekao, ako si igrač koji voli da trenira i kojem teški treninzi ne padaju toliko iscrpno i teško, onda će ti on odgovarati, jer stvarno ako pogledamo kakvi su sve igrači kod Duška Ivanovića imali najbolje sezone, najbolje karijere, mislim, Luis Scola, Thiago Splitter, Mirza Teletović, Maciouskas, Nocioni, da ne nabrajam desetine i desetine igrača koji su napravili vrhunske karijere, pa čak i u NBA-u. Mislim, zabrinuo bih se da igrači tog kalibra uzmu i pričaju nešto loše o Dušku, a nećete čuti igrače koji su napravili te vrhunske karijere da imaju neku izrazito negativnu konotaciju. Možda im nije toliko prijalo, ali svakako će ceniti ono što su napravili u toku karijere. Ko je tvoj najdraži derbi? Ajde da kažemo najdraža sećanja na večite derbi. Pa ne znam, ja sam toliko derbi odigrao. Ne mogu ni jedan nek... Znate šta, kad sam recimo, to je možda bio i moj prvi derbi koji sam odigrao u karijeri, ili možda prvi gde sam ušao u igru, trener je bio, čini mi se, Moka Slavnić, on me ubacio zadnjih 5 sekundi u igru i lopta je došla do mene, ja sam uspeo nekako da prenesem loptu protiv dvojice, trojice i da dodam loptu, i onda je Aleksandar Gilić zakucao za pobedu na derbiju. To mi je nekako bilo onako najupečatljivije, najdraži derbi, jer je bila ta neka prva pobeda, da sam ja imao neku ulogu, pogotovo na kraju utakmice, tako da ali bilo je mnogo, mnogo derbi, tako da eto, recimo, mogu taj da izdvojim. A neki koji ti je naročito teško pao, koji bi volao da ponoviš? Pa dobro, svaki derbi gde obično derbi bude poslednja utakmica u sezoni. Jer obično na kraju sezone finale igraju Zvezda i Partizan, uglavnom, barem dok sam ja igrao, ako pobediš tu poslednju utakmicu, ti si osvojio titulu, ako izgubiš od Partizana nisi, tako da neko tih utakmica poslednjih koju sam izgubio, eto tu bi ponovio sad, koja god. Bilo je u Jadranskoj ligi, bilo je u domaćem prvenstvu, u kupu mislim da nije bilo, mislim da je, kad god sam igrao, da je Zvezda osvajala kup, tako da eto, jedno tih recimo. Nijedna specijalna, ali jedna tih. Važi, a reci mi, koji misliš da je plafon ovog tima crveno-beli, gde još postoji prostor za napredak? Postoji puno prostora za napredak, Duškove ekipe napreduju tokom sezone, igraju, srećom Crvena zvezda ima veliku rotaciju igrača, bukvalno 10, 11, pa čak i 12 igrača mogu da igraju i da daju doprinos, tako da i taj visok ritam treninga i trenažnog procesa, intenzivan trening može da se izdrži zato što postoji ogromna velika rotacija igrača. Tako da verujem da će Zvezda tek ući u neku dobru formu i da će još igrača da se razigraju i još igrača se razigra i verujem da negde tamo u martu, aprilu će Zvezda imati najbolju formu i nadam se će održati to do kraja sezona. Mislim su dometi veliki, ne treba sada biti previše optimističan i nadati se Final Four u Euroligi, iako ništa nije nemoguće danas u sportu, ali mislim da što se tiče ostalih takmičenja može Crvena zvezda kako može da se nada osvajanju prve. Hvala mnogo na izvanom vremenu, Igore, pa se čujemo i neki drugi put. Nema na čemu, hvala vama i srećno u radu.